Dobar dan. Da li ste goste očekivali? Pa nisam. Nisam. Pa mene... Pa tebe sam tražio, nema te. Ajde. Ja negde da šutne. Pa ajde ti, gde ću tebi da isporučim? Namirnice. Skinemo lekovi, hleb, namirnice, idemo. Ajde, sedni si sobom. Ja sam građanin. Moj se sobom, ajde. E, ovo si je tvoje. Dobro. I ovo je tvoje. Aha. Ovo je za baba Veru i za Gorana. Ma to je za Miru, ve. Za Miru, ne znam. Dobro. Če nje odneseš ti onda?